Zaboravio sam da treba da postoje zaboravi. Zaboravio sam da treba da postoji pamćenje. Zaboravio sam da treba i meni, malo mene u svemu. Kao da je moguće upamtiti ono što više nismo. Hodam tako i pitam se, kao da sam se usput negde sreo namerno, da li je moguće znati išta o sebi ako nam nije dopušteno da znamo ono što sledi. I kao loše zamišljena priča čiji se pisac malo pogubio u detaljima i redosledima, tumaram. Pevam piscu moje priče u spavanku da ga odmorim. Pevam istu onu koju su meni onda davno uz kolevku pevali. U svetu snova ne postoje reči za reči koje počinju sa ne. Spavaj i sanjaj da si napisao najlepšu priču i kada se odmoran probudiš, tvoja će se priča nekome obistiniti kao da je to zaista moguće.